Direktore Todosijeviću, počeo je upis nove generacije, da tako kažemo, u 2015-2016 školsku godinu, od 1. aprila. Pa evo, možemo li detalje oko upisa, kako sve protiče? Naravno, upis je počeo od 1. trajao do 30. aprila, tako smo praktikovali ranih godina i pokazalo se dosta efikasnim. Da bismo imali dovoljno vremena da sagledamo i eventualne žalbe roditelja, da sklopimo spiskove, da se pripremimo za narednu radnu godinu. Tako da smo poučeni tim nekim pozitivnim iskustvom od ranijih godina, taj princip primenili i ove godine. Evo već treći dan upisa, dolaze roditelji, mi apelujemo da sad u vreme tog prvog upisnog roka ljudi budu agilni, da dođu, da bi jednostavno i tu jednu brigu skinuli i sa tereta i nama i samim sebi iz tog razloga što je kasnije zbog normativa, zbog svega mnogo teže da nađemo mesta i da ispunimo njihove prohtjeve i želje. Tako da su podaci vezani za upis sledeći. Upis se vrši u prostorijama vrtića Alane, u vaspitačkoj sobi. Prijem prijava je od 9 do 15 časova svakog radnog dana. Konačne spiskovi ćemo objaviti do 15. maja 2014. godine i oni će biti istaknuti, imat ćemo konačne spiskovi od 15. maja, bit će istaknuti do 18. maja na ulaznim vratima vrtića. Žalbe roditelja, da naglasim u pisanoj formi, će biti razmatrane do 22. maja i zvanično konačni spiskovi 29. maja, gde maltene na dan pre kraja upisnog roka sve to bi trebalo da bude nekako skockano i da jednostavno već onda znamo kakva je situacija oko ovogodišnjeg upisa, oko broja dece i oko svega ostalo. S obzirom da je iz godine u godinu generacije se smanjuju, sve manji broj dece, da li se javljaju neki problemi kada je kadar u pitanju? Pa javljaju se, nama su potrebni radnici, to je činjenica, ali da ne zaboravim samo da kažem što tiče upisa vezano za seoska naselja. I oko osnovnih podataka vezano za sam upis, znači pripremni predškolski program koji je zakonski obavezan obuhvata za narednu radnu godinu decu koje su rođene u periodu od 1. marta 2009. do 28. februara 2010. godine. Što je našeg programa celodnevnog boravka dece, ono obuhvata uzrast od 6 meseci do 5,5 godina, program skraćenog boravka dece uzrast od 3,5 do 5,5 godina. To su podaci čisto da znaju roditelji kad su programi u pitanju da li se njihovi mališani uklapaju po uzrastu u određene programe i da mogu na osnovu toga i da biraju kad dođu sa zahtevima. A kad su seoska naselja u pitanju, upisi za seoska naselja Gnjilan, Krupac i Poljska Ržana se vrši u prostorijama seoskih osnovnih škola u vremenu od 8 do 14 sati svakim radnim danom. Dok je upis za ostala seoska naselja se vrši u vrtiću Lane kao što se vrši upis za decu iz grada. I šta je potrebno od dokumentacije za upis? Za upis je potrebno na izvod iz matične knjige rođenih za dete, može i fotokopija. 300 dinara to je osiguranje i administrativni troškovi. To su prijeva za upis koja se dobija na samo upisno mesto, to je u vrtiću Lane kao sam već rekao malo pre. I dokumentacija kome se dokazuju činjenice bitne za upis i ostvarivanje prava utvrđenih zakonom. To je ono što već stoji na osnovu važećeg zakona. A sad dakle na prijašnje pitanje vezano za kadrove, nama jesu potrebni kadrovi uvek, mi smo uspeli nekako da izguramo ovu radnu godinu bez nekih većih problema u odnosu na prošlu kada je krenuo onaj zakon o zabrani zapošljavanja koji nas je zatekao maltene na pola radne godine. Malo poučeni lošim iskustvima, malo sumnjičavi prema sprovođenju nekih zakonskih odluka, mi smo morali da otpustimo određeni broj radnika koji su bili na zameni. Stvorili smo jedan veliki problem prethodne godine koji je podrazumevao da su neki predškolci jedan period bili bez svog prava da pohađaju taj program. Govorim za seoska naselja, to je po meni jedna vrsta, da ne upotrebi neki grubi izraz, ali nepravedno prema toj deci. Ove godine smo uspeli, zahvaljujući školsku upravu, zahvaljujući našem prosvetnom opštinskom i prosvetnom inspektoru, da eto nađemo neki lex specialis kako smo to već uspeli da odradimo. Nije imalo problema tog tipa.
Nadamo se da će ovaj zakon biti van snage u toku ove godine, što će omogućiti da se realno i racionalno uposti određeni broj kadrova koji je neophodan da funkcionišu vrtići na pravi način. Ono što je opšte poznato da mi nemamo osipanje dece, to je smanjivanje broja dece kao što imaju možda osnovne škole, mi tu variramo sa brojem od 1100 do 1300 mališana po godini, ukupno govoreći za sve uzraste, za sve vaspitne grupe i za sve oblike rada, tako da na taj broj računamo i ove godine. Ono što nas možda više brine, to je da li će nam svi objekti biti u funkcionalnom stanju i u stanju koje podrazumava određeni stepen bezbednosti za sam boravak dece. Apropo toga, radimo na pripremanju, na priključivanju grejanju vrtić Romanski cvet. Već u toku juna meseca će krenuti radovi. Evo, u toku ovog meseca, već za nedelju dana, se prikupljuju ponude u izradi projekta. Pošto je to mala vrednost samo tih radova, uopšte biti 8 dana, da se sve to svede na neki potreban nivo da možemo da krenemo sa daljim radovima, što podrazumeva izbor izvođača radova, što podrazumeva akutno sprovođenje tih radova. Ja se nadam da će radovi krenuti već u junu mesecu, početkom juna, da bismo već u toku leta mogli da imamo završeno priključenje toplovodnoj mreži, da bi imali dve probe, da bi sve inspekcije prošle, da jednostavno taj vrtić ima jedno stabilno grejanje, sigurno grejanje, koje će nam biti garant da nećemo imati poteškoće kao prošle godine, kad smo nekim višim faktorom mi bili pod nekim stresom i pritiskom i roditelja i možda i javnosti, bez obzira što ni nikakva krivica, ni jedan procent krivice nije bio od strane nas iz ustanove. Takođe, Promenski svet ponovo pozicioniran na tom objektu je i objekat koji je dosta ruiniran, koji je dosta star. Mi već nekih par godina unazad pokušavamo da sprečimo dalje urušavanje time što smo menjali voluke, menjali smo jedan deo krova da ne bi one vode kišnica dalje uništavale fasadu, ali smo ustanovili da ta fasada već postala i opasna za bezbednost dece, tako da smo reagovali time što smo pozvali nadležne opštinske građevinske inspektore koji su slikali stanje objekta, koji su se konsultovali sa vaspitačima iz tog objekta, sa mnom, sa domarima, videli su kakva je situacija, videli su odakle grebaju potencijalne opasnosti, rade na tome da nam daju dva projekta koji će, zavisno od vrednosti samih tih projekata, koji ćemo realizirati takođe u toku leta, da bismo doveli stanje tih fasada na neki bezbedan nivo, da bi kasnije svaka druga inspekcija koja dođe, koja se direktno tiče bezbednosti, mogla da da pozitivnu ocenu. To su neki uslovi da bi objekat uopšte mogao da funkcioniše, jer svi mi znamo da generalno kad je u pitanju rad u vrtiću, kad je u pitanju, bez obzira da li je to ustanova koja se bavi osnovnim obrazovanjem, ali je ipak na prvom mestu bezbednost. Bezbednost je glavni, znači, naš cilj, ovo ostalo se već po nekom defaultu radi, pošto imamo iskusne vaspitače koji se bave već godinama tim poslom vaspitanja obrazovanja, ali kad je bezbednost, uvek je potrebno staviti najviši akcenat, naročito kad su objekti tipa Promenskog cveta koji je i onako dosta star. U svakom slučaju, nećemo gubiti vremena, ovo leto bit će nam dosta burno, naporno, da bismo sve objekte, ne samo Promenski cvet, doveli u neko stanje bezbednosti. Kasnije, naravno, nećemo se libiti i sami da pozovemo nadležne inspekcije da bi nam dale jasno mišljenje, njihovo stručno mišljenje, da li što biti spremni i onda možemo mirno da krenemo. Ako do toga ne dođe, naravno, postoje druga rešenja, da Bože moji, druge ustanove, drugi gradovi imaju liste čekanja, mi se toga ne plašimo, ali bi želeli jednostavno zbog naših sugrađana da ipak ne dođe do toga, ali ako dođe, onda ćemo raditi po tom nekom principu koji primenjuju i Čelice iz Niša i da nabrijem već koliko objekata u Srbiji. U svakom slučaju, ipak se nadamo da od toga neće doći.